Teodora Delić i bivši momak Miljane Kulić i Nenad Macanović Bebica ozvaničili su svoju vezu, a sada se pokrenula tema šta će se desiti ako Delićeva kojim slučajem ostane u drugom stanju. Teodora Delić i Nenad Macanović Bebica uplovili su vezu pre nekoliko nedelja, a nedavno su istu napredili radnjom ispod pokrivača. Ljubavnici su sada gostovali u emisiji kod Marka Njuševića i Janjuša i Mirjane Kačavende, gde su govorili o Teodorinoj potencijalnoj trudnoći. Ljubavnici su sada gostovali u emisiji i otkrili sledeći. Vi ste definitivno zvaničili vezu, vodili ste ljubav, rekao Janjuš. Janjuš je na vas ljubomoran jer on to nema, pa ga interesuje ova tema, dodale Kačavende. Može se i to očekivati jer ne mogu više da izdržim, rekao Janjuš. Kočnice su popustile, izdržali smo mesec i nešto dana, rekao je Bebica. To je bio prirodan sled događaja. Ja sam na ulasku rekla da ne bih voljela da imam takav klip. Smatram da nije nešto preterano bilo, ali tako smo želeli, napomenula je Teodora. Šta ako se desi da Teodora ostane u drugom stanju, pitao Janjuš. Pazimo tako da se neće desiti, rekao je Bebica.